Dobar dan, dragi moji prijatelji, dragi moji pratioci, ali bolje ono prijatelji. Maki, Neša i Olga su vam već čestitali sve najbolje za 2021. godinu, pa da ponovim to još jedan put ovom prilikom, iako ona katastrofalna godina kako se završila, ono manje više tako i počinje ova nova, ali mi ćemo da podelim ovaj klip na dva dela, prvo će bude normalan klip o normalnim stvarima, onda ćemo o nenormalnim stvarima, jel te, da malo takođe proćaskamo. Mi pratimo novogodišnju turneju, skijanje, ovoče Volhova dobila u Zagrebu, Šifrin bila tek četvrta, to su te neke normalne stvari. Rukometaši Bosne i Hercegovine igraju protiv Estonije u sredu, nekim je sa srećom. Uskoro će i svetsko prvenstvo u Egiptu u rukometu. Naravno, pratit ćemo i to, navodno će biti čak i malo publike tamo. U evropskim ligama, kao što znate, Nemci su nastavili, zanimljiva su dešavanja. Znači, ima Majnca danas novog trenera, to je Bo Svensson. On je inače igrao za Mainz, nekad sam i komentarisao utakmice Mainza kad je on igrao, a vodio je filijalu Red Bull Salzburga Liefering, tako da će on verovatno uneti tu neke moderne stvari u ekipu Mainza. E sad, da li će uspeti da ispase, to ćemo da vidimo. Spomeni turneju. Pa da, neki leho sam gledamo turneju, ali neko je napisao, kaže, nemoj maki o zimskim sportovima, ništa, Kamil Štok vodi na turneju, ali ajde, kažem, eto, pošto je ono futbal najpopularniji, ako ne znam zbog čega, zašto baš futbal mora toliko da dominira, Poljaci nas maltretiraju na turneji, ali najboljša navija za Nemce, a za Austrijance. Tako, znači, Bo Svensson je nov trener Mainza, Christian Gross nije prekinuo onu seriju Šalkea, 30 utakmica bez pobede, Kolašinac je došao da pomogne, to je lepo od njega, on voli Sead Kolašina Šalke, ali koliko će to pomoći ovom raspadu sistema, ako ne dobiju Hoffenheim naredne nedelje, a to je vrlo moguće da neće da ga dobiju, izjednačit će onaj negativni rekord Tasmanije Berlin, tako da zaista neće biti lako Šalke. Na njihovu sreću i Mainz je grozan, i Bielefeld, i Keln je grozan, koji sada za vikend nije 13 utakmica za redom dobio kući, pa ćemo vidjeti, to je to dno tabele u Nemačkoj, znači Bo Svensson, da vidimo, ako iz te dobre škole Salzburga, on igra ofanzivan futbal, mislim, pa nije Mainz slabiji od Bielefelda i Kelna, verujte mi, tako da on može onako da ih izvuče. Gledali smo Stuttgart-Leipzig, znači šta, nekad su mi neki zamerali da nisam realan, ja sam jako realan čovek, i Leipzig nas je zasluženo pobedio. Kad izgubimo tima koji igra moderan futbal, napadački, ja nemam nikakav problem. Ne volim kad izgubimo od nekih pacenskih klubova koji igraju nazadan futbal, tako da Leipzigu želim sve najbolje. U nastavku sezone Leverkusen popušta, ne verujem da Dortmund nešto može da uradi, bio trener Terzić ili bilo ko, tako da samo Leipzig može da naudi Bayernu do kraja, pa neka ih, iako nisu tradicionalan klub, igraju lep futbal, a Stuttgart će pokušati da nadoknadi to u Augsburgu sledeće nedelje. Bilbao ima novog trenera, Marcelinho, odličan trener, zamenio je Garitana. Znači, Marcelinho u Valenciji imao super rezultate, međutim, tamo je nastao neki haos. Gazda je nešto počeo da radi po Valenciji, potpuno bezrazložno Marcelinho smenio, koji je uzeo kup kralja sa Valencijom, tako da je po meni u pitanju jedan fantastičan trener, pa će Bilbao, nadam se da i raste na tabeli. Dobar vikend za igrača iz Bosne i Hercegovine, Džeko je dao gol za Romu proti Sampdorije, dalje se držimo na trećem mestu na tabeli, Milan ne popušta, ne popušta, ne popušta, pa ćemo da imamo šta se dešava. Mi smo za sada najboljše zadovoljni sa Romom, s obzirom da ove gazde još nisu zavukle ruku u džep da dovedu još neka bolja pojačanja, ovo treće mesto nas apsolutno zadovoljava. Gojak imao gol i asistenciju za Torino, Hasić je dao gol za Bešiktaš, a Demirović nastavlja tamo gde Maki najavio, asistencija i onda nakon njegove ubačene lopte autogol, kasnije ga je zamenio Petersen, tako da to sa Demirovićem, hvala Bogu, sve ide onako kako bi i trebalo. E sad, pre nego što krenemo na ovu priču, ovu ispraznu, dosadnu, odvratnu priču oko izbora selektora Bosne i Hercegovine,
Još dve stvari, danas mi je prijatelj Švajcarske Maker Suljović javio, to mi je malo promaklo, da je Marcelo Bielsa vodio igrače da kupe smeće 3 sata, pa im onda nakon toga rekao, eto vidite koliko ljudi moraju teško da rade da bi imali karte za ulaznicu vašeg tima. Nažalost, retki su ljudi ko Bielsa, ali to samo govori koliko je on onako u glavi, mnogo ispred, znate, mnogi drugi ljudi. Zašto je Leeds jedna lepa priča u engleskoj Premier Ligi, koju, kao što vidite, ja sam zaista sada u fazonu praćenja zimskih sportova, Bundesliga, Cvajta, izbor selektora Bosne i Hercegovine, tako da nismo nešto mnogo obraćali pažu na Engleze. Imaćemo vremena, pričamo, što nije polovina sezone, Arsenal ima te 3 pobjede za redom, ali to ne menja uopšte moje mišljenje. Šta će biti? Ja bih volao prvog bude Leicester, pa će onda ima onako koliko će da izdrža. Everton je opet pokazao uobičajene znake neozbiljnosti. U Srbiji, da, Olerdajsa smo rekli, nekako, mislim, je West Bromwich Albion, kada nemaš umjesto Dude, uzmu za trenera Eddie Howe, koji je radio dobar posao sa Bournemouthom, oni uzimaju Olerdajsa, mislim, ono, star čovječ, regazila ga je vreme, i sad kao onda neko magijom ostavi West Bromwich Albion u ligi, a neće. Znači, živili pa videli, pa neće. Meni inače West Bromwich Albion draga, ali nije mi jasno da se neki klubovi ne odlučuju da uzimaju moderne trenere. Zato sam rekao, vidjet ćete Mainz, sigurno je Svensson onako malo napredan lik, onako u tim razmišljanjima oko toga. U Srbiji zadnja 2-3 dana ova polemika, Koke za Vidić, kao Koke za nešto, šalje poruke Vidiću, kao nešto i pojma, nešto kao u tom fazonu, ali dobro, to je Srbija, to je brdoviti Balkan, tu vladaju neka druga pravila, i tako dolazimo do jednog rebusa, jedne misterije, koja se zove ko će biti selektor Bosne i Hercegovine. Sigurno sam inače slušao jednu emisiju o Finskoj, tu pričaju ljudi kompetentniji od mene. Kaže, u Finskoj su 1906. godine već žene mogla glasaju, negdje dan danas nemaju nikakva prava. Kod njih ni jedna stranka nema više od 20% na izborima, nema te neke dominacije. Znate, ono, tu vlada kolektivizam, demokratija. Međutim, to je neka reč koja je očigledno ovim narodima ovde, koji su stalno bili pod tuđom čizmom, ne može dopire. Znate, ovde narodi funkcionišu da imaju nekog vladara, neko ko maltretira ljude, znate, jel on kao neka stranka vlada, pa onda 90% ljudi glasa za tu stranku, znate. Ja ovo ću sada reći, ako je pametan, skontaće šta sam teo da kažem. Mislim, i kad kažem ovo, ja tu govorim o Hrvatskoj, Bosni, Srbiji, Makedoniji, Crnoj Gori, dole Kosovo, šta više već tu imao ti neki država, navodni država, i ne izuzima Slovence, koji ipak tu imaju malo, onako, ipak malo širi pogled na sve to, nisu valjda toliko maltretirani kao što su ovi maltretirani. Prema tome, nije opet Bosna i Hercegovina dobila selektora, iako je danas, koji ne voliše, 4. januar, prošao jedan Božić, prošla Nova godina, pa će sad još jedan Božić, tako, znate, idu praznici, vidim neke informacije, neću uopšte da imenujem ljude, ovaj se nije javio, ovaj ovo, ovaj ono, mi smo ostavili tu priču da će biti Barbarez ili Peter selektor, znači ja sam malo pre na Facebooku ostavio, zaista, posle duže vremena nisam stigao, imali smo Nebojša ja ovde dosta posla našeg, da bi ostavio, nisam toliko, sam ono realno aktivan na Facebooku, poruku da mi je muka, zaista, oko svega toga, ovaj napušta sednicu, ovaj nije, ovaj hoće ovog, ovaj hoće onog, i ostavio sam u napomeni džaba što je Dženko najbolji u istoriji Rome, strelac, posle Totija, džaba i Demirović i Hasić i Gojak i novi igrači, kad nemate plan i program, razumete? Nemate plan i program. Isto, vi ne možete, znači, ne može predsednik Fudbalskog saveza Srbije, kad nema ni Vidiću, kao da nema pojma. Mislim, pa su, kao rekao njemu, kao ti ne radiš ništa. Kada on bude došao do nivoa do kog je bio Nemanja Vidić, onda on može njemu da priča nešto, ali tako.
Ali pošto taj gospodin iz Fudbalskog saveza Srbije ima podršku nekih zaselaka, znate, pa onda dobija glasove, a vi sad znate dobro šta ja hoću da kažem. Ovaj, u Hrvatskom savezu se kriju iza onog uspeha Dalića, znate. Dalić je to dogurao, to je onda Šuker sedi kao, znaš, kao mi smo tu, a ne stvara on igrače, nego stvara neko drugi. Razumete, mislim da se razumemo, malo pričamo i o aluzijama, jel hoću da ostavim nešto i za naredne mesece. Pa bilo je arapsko proleće, znate ono arapsko proleće, kad sam kod toga Senke nad Bagdadom je odličan film, ovaj, pa se dešavaju promene. Pa možda jednog dana i ovdje dođu promjene. Možda ljudi malo počnu da razmišljaju svojom glavom, da ne može neko da odluči ako nije pametniji od njega. Mislim, vidite, ja cijelog života, ko od mene bolje zna, ja se povučem i kažem ti bolje znaš ili mogu ja da naučim od tebe. Ali da bi ja naučio od tebe, ti moraš da znaš bolje od mene. A ako ne znaš bolje od mene, onda ja tebi neću da dozvolim da si ti bolji od mene. Jesmo se razumeli u čemu je stvar? Znači, aj Nebojša, ne možemo da pričamo o košarci, što sam rekao kao jedan vrhunski komentator, kao Edin Avdić, ili ljudi koji su to mnogo više. A možemo da pričamo o rukometu, o fudbalu, o biciklizmu i naravno o zimskim sportovima, filmskoj umetnosti, geopolitici. Ja ne mogu da pričam o operi, ne razumem se, znam ko je Pavarotti. Ne mogu da pričam o poeziji, ne volim poeziju, a mogu da pričam o romanima. Razumete? Prema tome, ovo što nije danas Bosna i Hercegovina dobila selektora, to je vrhunac neozbiljnosti. To je vrhunac te mahalsko-čaršijske priče. Sam vama rekao, mahala ko mahala ima taj u stvari lep pojam čaršija, to je fino. Ali to uopšte nije lep pojam ako ga upotrebite za ozbiljne stvari u životu. Razumete, a izbor selektora jedne zemlje je ozbiljan. Razumete, međutim to ne može u ovim zemljama nikako i verujte mi da je već cela priča toliko mučna da kogoda je selektor, šta sad, Bosna i Hercegovina dobije Finsku u prvoj utakmici, što je moguće, Demirović da goli Džeku i pobedi Bosna, hvala Bogu pobedi, pa onda izgubi od Francuske, dobro, nema veze, pa onda dođe tu Ukrajina, ali gdje je tu plan, gdje je tu program, gdje je tu sistem i kada ćemo jednom pročitati vesti iz ovih zemalja normalne, demokratske i sa pokrićem šta i kako. Razumete? Iako je ceo svet u fudbalu nekom auto, evo mislim da ne zaboravimo Pochettino preuzeo Paris Saint-Germain, pa ko će drugi? Oni imaju toliko novca da niko drugi nije mogao da bude u opticaju. Što ni Antwerpen? Evo daj Nebojša, kad je sad Leko napustio Antwerpen, evo on me opomenuo, a što nije Pochettino preuzeo Antwerpen? Pa ko Leko da pokuša da osvoji kup Belgije da bude peti na tabeli? Nego isto svetu fudbala neki, ja nemam ništa protiv Pochettina, ali vi jednostavno niste mogli da vidite nekog drugog trenera da može preuzme Paris Saint-Germain. A što nisu uzeli trenera Angea? Pa da probaju nešto. Ma, ovo postaje dosadno. Stvarno mi se postaje dosadno. U nekim stvarima to postaje jako, jako dosadno. Prema tome, ja zaista moram da još jedan put kažem to veliko nezadovoljstvo što selektor nije izabran, da mi je muka od toga, da više zaista ne znam šta gubim vreme živeći na ovim prostorima, kad očigledno ovdje ne mogu da se snađem, očigledno je meni mesto negde drugdje. Ovaj, hvala Bogu ima ljudi koji tu dele ta moja razmišljanja, ali ovo je stvarno vrhunac mediokritetskog ponašanja i ja zaista ne znam šta drugo da kažem. Što se mene tiče, ću uvijek biti uz reprezentaciju, ali ovakve stvari, pola ljudi odbijaju od toga. Pola ljudi odbijaju od toga. Ne mogu ljudi više to da čitaju, dosadno im. Znate, ono, ko ja, ovaj nije došao, ovaj hoće ovog, ovaj hoće Nebojša bude selektor, ovaj hoće Olga bude selektor, ovaj hoće bude Pera selektor, dajte molim. Znači, što se mene tiče, mi ćemo to sačekati, vidite, vidite, ja imam još milion informacija, ne pada mi na pamet da vas davim sa tim. Ja sam to sve priče rekla, kazala i moram reći seljačke priče. Znači, apsolutno moram da upotrebim taj izraz.
Prema tome, nova godina počinje sa tim, ono, Nebojša me zove kao kad radimo klip koji je preuzeo reprezentaciju, rekao, opet nema ono kao, znači šta. Mislim da mi je mnogo bolje što smo počeli gledamo ovu seriju Gomora, o napolitanskoj mafiji, to gledamo sa zakašnjenjem, to je bilo davno, ali mi je ovo neki ono trip što kažu kao ne žurimo sa tim i tek smo sad počeli da gledamo. Verujte mi da me mnogo više zanima šta će Ćiro da uradi i što je otišao Đenaru u Honduras u 6. epizodi, tamo da završi neku robu, nego sve, pa nisam ja mentol da ja gubim vreme na ovakve stvari. Ne pada mi na pamet. Znači ja pratim Demirovića, pratim Džeku i pratim ostale igrače. Evo Hadžić je potpisao za Vaker Innsbruck, Kolašinac je tamo, mi znamo sve, pratim ovde, pratim onda. Sve obačeno sa tim glupostima, ne pada mi na pamet. Izaberite selektora i to je to. To, inače ove ostale stvari, to. Ne želim uopšte o tom da pričam. Otvoreno, direktno, kao i uvek. Čujemo se ovih dana, pre novih praznika koji slede, onda ćemo ponovo to da odmorimo, pa ćemo da vidimo. Morali smo ovo da podelim ja sa vama. Znači, prema tome, očigledno, nije dovoljno Mahala, ne može da izađe iz svega toga. Fundament je fundament, pa jednog dana kad budemo bili ko Finci, a to se nikad neće desiti, onda će nam biti mnogo bolje. Šta ćete? Neko je naviko na torturu i neko je naviko da neko ko nije pametniji od njega da meni naređuje. E pa ne može onaj koji nije pametniji od mene da meni govori šta ću ja da mislim. Kada zemlja će pročitaš dovoljno knjiga i kada znaš ostale stvari, onda će se ti meni javiti. A ne nekakve kokeze koje pričaju Vidiću i po ostalim savezima i ostale stvari. Prema tome upamet nauči pa će meni da priča. A ja hvala Bogu, zahvaljujući YouTube-u imam pravo pričati šta hoću. Doviđenja, prijatno, do sutra. Ćao.